Kanal Eksplozije vam prikazuje. Evo sa kim sada Aleksandra provodi vreme. Svi su začuđeni. Aleksandra Subotić trenutno je u drugom stanju, a sada je sve ostavila bez teksta zbog toga što sa njom provodi svoje slobodno vreme. Aleksandra je naime uživala u društvu Mine Vrbaški, što je sve iznenadilo, budući da su njih dve imale veliki sukob u Zadruzi 2. Subotićeva je tada pesnicom udarila Minu, zbog čega je diskvalifikovana, a njih dve su, po svemu sudeći, uspele da izglade odnose. Pozirale su zajedno u bazenu i pored bazena, a sa njima je bila i Aleksandrina ćerkica Magdalena. Lajkujte nam video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.